Nađa, naučiš, Nađa. Za sipom gorivo. Dobro, ali jesi pitala čoveka za početak koliko... Da... Gorivo, od svih ovih godina izbora mi gorivo. Da. Da, ide najveća koncentracija na svetu, u Bosni, 55,00. Prošao si bolje nego ja. Ko radi ima. Dobro večer. Dobro. Ste gledali Survivor? Poštovani. Jeste. Poznamo se. Ja se družite sa vam. Mi ćemo nam sipamo gorivo i mi ćemo nam obišemo šajbu. U servis, dobro večer. Pa dobro nam došli. Ne. Ne krenu nikad. Dobro, ovaj kod mu ostane što se šta je. Ne, podini skroz, podini skroz. Ne, dobro mi završiš. Ma ne, može. Puš. Znate kako u filmovima krenu se valjaju ovako. Nemoj se valja, što se ćeš rekao? Čestitam. E, ove, divni ste, hvala vam baš ste. Ne, vi sam još završila. Kao vidio je kako smo mu umusali ove. Hoćete da... Čekaj, nije mi ništa dao, stani, zustavi ga, molim te, kako je moguće da vlada zaradi, ja ne.